Samo dve nedelje posle otvaranja sekcije u Smederevu, otvorena je i nova ašihara sekcija u Nišu. Tačnije, zajedničkim treningom beogradskih i niških ašiharista, koji je održan u subotu 1. decembra u prostorijama Kudo kluba, Niš zvanično je otpočela sa radom nova ašihara sekcija. Mladi trener Andrija Živić prihvatio je ponudu Ašihara Saveza Srbije da svojim sugrađanima ponudi uvežbavanje ove nove i sve popularnije veštine i sportske discipline. Nema sumnje da će uz podršku svoga oca Dragana Živića, iskusnog majstora borilačkih veština i regionalnog zastupnika Ašihara Saveza Srbije za Južni region Aleksandra Miškovića, kao i celokupnog Ašihara Saveza, mladi trener Andrija Živić sa svojim sportistima ubrzo postati zdrava konkurencija svim beogradskim i sada smederevskom Ašihara klubu. Dakle, u Nišu je otvorena Ašihara sekcija u okviru Kudo kluba Niš. Odakle ideja i volja za tako nešto? Pa zato što su sportovi pre svega dosta slični, a Ašihara je dobar full kontakt sport i veoma sam ponosan što evo počinjem da vežbam tu veštinu. Koliko ti pomaže pomoć oca? Pa dosta pomaže, kako ne, dosta znači, ali to je jedna stvar koja dosta stavlja namet da mora da se stalno vežbe, da se usavršava veština. A da li ste vi glavni krivac za otvaranje ovog kluba, odnosno da li ste sad preneli vaše znanje na vašeg sina? Da, naravno. Ja sam doneo kudo u Srbiji, ali pošto to slične veštine, nama je drago da ćemo da sarađujemo i da se takmičimo na njihovim takmičenjima šihara. Koliko mislite da će brzo da napreduje klub u Srbiji i moći da bude dobar protivnik borcima iz Beograda? Pa mislim moći će zato što smo mi već duže u sportu, duže smo imamo već momke koji su se takmičili na kudo takmičenjima i oni će moći sigurno da pruže dobar otpor Beograđanima.